Čestitam još jednom novim asistent supervizorima, a sada je vreme da nastavimo program. Već smo pričali o veličini Forevera. Međutim, njegova prava veličina se ogleda i u tome što Forever prepoznaje važnost da imamo mogućnost da prenesemo tradiciju i podelimo zaostavštinu, odnosno nasleđe. Zato dozvoljava da na putovanja vodimo svoju decu čim napune 14 godina, posebno onim Forever preduzetnicima čija deca žele i razmišljaju o biznisu. Sve u cilju kako bi im pomogli da razumeju budućnost Forevera i počnu da grade edukativne osnove pre nego što počnu svoj Forever biznis. Ja koristim ovu priliku da se zahvalim mojim roditeljima, Stevanu i Veroniki Lomjanski, što su prepoznali i koristili ovu mogućnost koju Forever daje. Od moje 15. godine vodili su me na sve seminare i godišnje skupove, na koje sam mogla da idem kako u zemlji, tako i u inostranstvu. Time su mi pružili širinu i ukazali na veličinu Forevera. To nije bio neki posao koji se moji bave. To je bio Forever Living Products i ja sam bila sastavni deo toga od moje 15. godine. Forever se i zove Forever, jer je vizija Rex Mona da se radi forever, odnosno zauvek. To znači da i kada odete na svet jednog dana, vaš kodni broj živi kroz vašu decu. To opet znači da sav vaš trud, rad, energija i vreme koje ste uložili u Forever neće nestati zajedno sa vama. Imate trajne benefite od toga. I vaša deca, i deca vaše dece, i deca njihove dece. To opet znači, jedna je apsurdna činjenica da Forever ovu mogućnost daje još od njegovog osnivanja. Međutim, veoma mali procenat dece krene stopama roditelja u Foreveru. Zašto je to tako? Zato što nikad nisu upoznali suštinu. Predlažem vam da vodite svoju decu na Global Rallyje, na seminare, na Forever druženja. Potrudite se da ne doživljavaju vaš posao isključivo kao vaš posao, kao nešto čime se roditelji bave. Podstaknite ih da se osjećaju kao deo Forevera i da pripadaju ovde. To ne znači da vi ne treba da dozvolite svoj deci da nađu svoj put. To znači da apsolutno morate da ih upoznate sa svim onim što Forever jeste. Pričajte im o svom poslu. Vodite ih na što više seminare, posebno inostranih. Tek kada se budu osjećali da su deo Forevera, bit će pravi naslednici. Vidite, omogućili ste im školovanje koje su želeli i ispratili ste ih na put na kojem ste vi već bili, a od kojeg ste pobegli. Redovno radno mesto, rad za šefa, limitirana plata. Zašto? To je pitanje koje svako od vas treba da postavi sebi, posebno oni koji su dugo u Foreveru i na jakim pozicijama. No, to nije tema sada, ali mi je inspiracija za osobu koju imam čast i zadovoljstvo da sada predstavim. Izuzetno sam ponosna što je to moja majka. Ona je svim srcem u Foreveru punih 19 godina. Ona je shvatila da je za Forever porodica najvažnija i tako se ophodila svih ovih godina. Nekoliko puta u situacijama kada je bilo diskutabilno da li može i mene da povede na Global Rally, njen odgovor je bio: neka ide Ana sa Stevom, ja ne moram da idem. Naravno da se uvek našlo mesta i za mene. Odlučna, istrajna, puna samopouzdanja i vere, saosećanja i tolerancije za druge, a potpuno beskompromisna kada su njena deca u pitanju. Doveli su do toga da od Rex Mona naniže nema niko ko nije upoznao njenu decu ili makar čuo za nas. Oduvek nas je ohrabrivala da smo deo Forevera i da je Forever deo nas. Posvećen roditelj, disciplinovan vođa,
uvek pozitivna i neposredna. Dame i gospodo, predstavljam vam moju majku i osobu koju svi dobro znate. Dijamant menadžer Veronika Lomjanski. Reći vam zašto sam ovu pesmu odabrala. Nije bez veze. Jako je ozbiljna, pata, pata. Svako jutro ako se budite s ovom pesmom, onda neće vam smetati vaši, meni ne smetaju moji 65 godina. Ja sam ceo dan raspoložena. Mel Gibb, jedan od izuzetnih psihologa, je rekao: budite se s tom pesmom, ceo dan ćete biti puni energije i elana. Imali ste potrebe i vi da džuskate, je li istina? E pa upravo to kaže Mel Gibb, nije bez veze što sam tu pesmu odabrala. Srce me prepuno pozitivnih vibracija što sam danas s vama i svih ovih godina. I stvarno, vi znate da je pre nekoliko dana, 27. bilo dan zahvalnosti za ceo svet. Dan zahvalnosti znači da se zahvalimo svima. I upravo se događa sad 4. da imamo taj naš sastanak. Ja sam presrećna što mogu da se zahvalim pod 1 mojoj porodici i želim cijela moja porodica da dođe napolje, da dođe gore na scenu, da im se lično zahvalim. Stevan Lomjanski junior, Ana Lomjanski i Stevan senior. Naravno i moja snaja i deca. Nisam samo sina zvala, oni su porodica. I dok oni ne dođu od ovde, ja ću vam nekoliko stvari reći. Ja se Stevi posebno moram zahvaliti. Imam jako veliku sreću što ima toleranciju koju niko nema. I ja sam jako teška žena, ne samo po kilogramima, nego kad nešto hoću, onda hoću, pa nema dalje. I moram da vam kažem da je uvek, on je naš idejni vođa, on je ovo doveo u Srbiju i ja sam, zahvaljujući tome, tu gde jesam. I naravno imao je težak posao da mene nagovori da radim. Tu su moj sin i ćerka, pod 1, zbog kojih mi je fokus bio svih ovih godina i dan danas izuzetno na visokom nivou. Ja nisam se bavila s tim da li Ana ili Steva uče. Nisam ih pitala kad imaju ispit. Za mene je bilo normalno da moraju da polažu. Ja nisam morala to da pitam od njih. Oni su navikli na porodicu koja ima odgovornost prema sebi i oni su imali odgovornost prema sebi. Ja sam rekla, ja zarađujem, ti zarađuješ tako što doneseš ocene. Ne mogu i na jednom i drugom mestu biti. Ni tata, ni ja. Oni su ozbiljno shvatili i uradili sve. Muž se naravno i oženio sa jednom divnom ženom, Jasnom, s kojom imaju 2 dece. Ja ništa nisam znala. Nisam znala kad mi sin ima ispit. Nisam znala kad Dora jede. Nisam znala kad Andrej plače ili igra se. Neke fazone njegove sam pohvatala kad ga bude pored mene. Ali on je odgovoran otac. Ja sam rekla, ja nisam kazneno pravni dob da ga popravljam. On je savršen za mene, ja ću ga maziti, paziti, a ti ga vaspitavaj. Izuzetna su deca i jako su dobra deca. A to zahvaljujući tome što su oni red, rad i disciplinu su gledali cijelog života. I ja vam se izvinjavam što sam bila tako stroga i što nisam imala vremena da vas mazim, da vam pravim palačinke, da vam pravim kiflice.
Ali ja mislim da ćete ceo život biti zahvalni kad jednom nas ne bude, što su imali neku ludu babu i dedu koji su sve uradili, što su znali i umeli. Hvala vam za ceo život, divni ste. Ana moja, divna si i stvarno se jako mi je drago što si se vratila Foreveru potpuno, a ja verujem da će i moj sin jednog dana doći isto tako, samo malo da odrasta ova dečica. Hvala vam, deco moja, za ceo život. A Dora i Andrej su najbolji. Jer vidite, jedan je posebno napravio za njih. I naravno, i dan danas mi je to fokus. Ja ne znam šta je vama fokus. Svi kažu porodica je fokus. Okej. Pa onda zašto ti je porodica fokus? Da im kuvaš, pereš, peglaš, da se mešaš između snaja i sebe, da se mešaš šta rade deca, kao imaš imbecile za decu, imaš pravu decu koji znaju da se ponašaju. Zašto ti moraš da gledaš kako uči? Pa oni znaju da uče. Nemoj ga omalovažavati da on ne može. I ne idete mi u glavu. Svi koji tako meni kažu nisu moji sledeći menadžeri. Deca znaju šta treba da rade. Vi znate šta treba da radite. Ja imam ljude oko sebe. Svi moji menadžeri u prvoj liniji su isto tako odgovorni koji i ja. Čuli ste doktor Kuratković, čuli ste Buruš Mariju. Pa da li ste vidjeli koliko su i oni posvećeni porodici i sve, kao i ja. Ali izvinite, ja nisam im kuvala i peglala, ali ja sam im stvorila. Svako ima trosoban stan, svako ima kola. Studirali su i završili škole na Oxfordu i sin je pri kraju doktorata. Znači, nije bilo da nešto nisam pružila, ali ne mogu ja da ih vodim kroz život, moraju sami da zašire krila i da idu. E, to je suština. A Forever mi je to dozvolio. Pa izvidite, ja danas da sa, koliko mi je penzija, 35.000 dinara, da li bi ja mogla da imaju stan? Da li bi imali, molim vas, nemojte toliko pričati, malo tiše. Ja ću vam odmah reći, ne mora biti ovde unutra niko ko ne želi da sluša. Znači, jako vas molim da razmislite o tome šta vi upravo želite svoje porodice da stvorite. Šta sebi želite da stvorite. Tada više ništa neće vam stati na putu uspeha. Ova firma postoji i radi toliko godina. I ja bih prozvala one ljude s koji smo ovaj posao započeli. Koliko puta čujete, pa kako neće da mi potpiše, pa čita taj ugovor pola dana da ga potpiše. Mi 5 godina smo imali ugovore samo na mađarskom jeziku. Napravila sam Safir poziciju, oni su svi postali menadžeri. Ja molim Buruš Mariju i Boška da izađu na scenu. Da izađe na scenu doktorka Marija Bratković. Da izađe na scenu Janović Dragana. Da izađe na scenu Jakupak Vladimir. I molim vas da dođete na scenu. Čekam vas. A ako ste tu, ako niste otišli na kafu, ne znam. Mislim, znam, možda se sad slavite ono što ste doživjeli, ali ja bih volila da budete ovde. Jeste vi deo te priče od pre punih 19 godina. To su ljudi koji su pre 19 godina poverovali meni, krenuli su da rade, a sada imaju nešto što malo ljudi ima. Svoju blagostanje i obilje. Nije sve u parama. Molim vas, ništa nije u parama. U obilju je sve. Zamislite kad vi možete se deci pružiti. Kad ja odem da kupim nešto, ne pitam koliko košta, nego da li mi treba. Da li me razumete? E, to je obilje. Nije u tome sve špare. Može se slikati, ništa ne možeš da radi s njim. Ali ako ti financijski samostalno živiš, a da nemaš problema, a ništa drugo ne trebaš da uradiš, samo jednu stvar. Ako budeš takav kakav si danas, onda ćeš celog života toliko zarađivati koliko sad zarađuješ. Ovi ljudi su bili spremni za menjanje. Oni su se promenuli.
Oni su drugčiji sad ljudi. Još vredniji, još radniji. Jer raditi za drugog ti je pun tereta. Šef, ovo, ono. Oni su samostalni kreirali svoj život. Nisam im ja trebala, ja sam bila samo inicijalna kapsula. Tebi ne treba ti sponzor, ali ne jako. Treba ti toliko da te vodi. Ali ti ako ne doneseš odluku, može onda želi da ti budeš i menadžer i više od toga ako ti ništa ne preduzmeš. Ovi ljudi su preduzeli sve što može da se preduzme. Da li me shvatate? I sad naravno, pozvala bi sve menadžere koji su do 2001. postali menadžer da dođu ovdje pored mene. Svi koji su do 2001. postali menadžer neki izađu na scenu. Ovo je stup koji je izgradio FLP Srbije, koji sam pozvala. A njihovi menadžeri i više od toga su radili dalje stubove, izgradili su, znate kako, prvo uradiš 4-5 stubova, posle toga praviš armaturu i praviš najjaču zgradu na svijetu. Mi smo najjača kompanija u Srbiji i najbolja MLM kompanija na svijetu. Naravno i u Srbiji. Znači, to su ljudi koji su bili s nama od samog početka. I sada, ti isti ljudi i mi zajedno doveli smo još menadžera. Ajde da izađu, pošto nisu danas pokazani. Svi menadžeri koji su od 2001. pa do danas postali menadžeri, dođite na scenu. Jer ja sad jednu analogiju radim, ne da samo njih hvalim. Svi ste vi zajedno najbolji na svijetu. Da li me razumete? Bez vas sve je ništa. S vama je zvezdano nebo. Drago mi je što ste s nama. Drago mi je što radite. I što ste toliko vredni i radni. I očekujem da će biti još mnogo jako jakih menadžera. Ja bih rekao da sam ista kao vi. Znači, odlično. Da. Ja sam, zato kažem. I sad, ovi ljudi, verujte mi, svako jutro se bude sa zahvalnošću i radošću u sebi, što su prihvatili forever. Ovdje je tišina. Sad ja kažem. Korišćenje proizvoda koji su najveće bogatstvo za njih. Jel evo samo da spomenem Kuzmanović Sinišu i Kuzmanović Vesnu. Da nije bilo proizvoda, danas vam život ne bi bio ovakav. Da nije ovim svim ljudima koristili proizvode, ne bi preporučili nikome da bude ni biznis partner, ni ništa. Jer ako ti nemaš poverenja u proizvode, onda neće ti ići ni biznis. Kako može ići biznis ako nema prometa proizvoda? To znači ili jesi ili nisi lav. Znači koristite proizvode kao što vaši sponzori koriste i bit ćete najjači na svijetu. Jer zdravlje nema cenu. Bogatstvo za mene je zdravlje. Jer forever proizvodi koji nadoknađuju nedostatak hranljivih materija u ćelijskoj ishrani su meni pomogli da živim bez tegoba. Pomogli ovim ljudima da žive bez tegoba. Malo njih je samo krenulo zbog biznisa. Ako je krenulo, ja kažem, ako samo biznis u pitanju, nestaju ljudi. Nije ta snaga, nego kad si ti ovdje pun toga, ja sam pomogla svom detetu, pomoći ću i nekom drugom. Nije sve u lovi, sve je u pomoći drugima, informaciji ljudi, a lova će doći, ne boj se, doći će. I to više nego što misliš, da veruješ da je posle. Ovi ljudi su svi iskreno i autentični, zato im ide posao. Jeste da ih je to jako puno truda koristilo. Ali, znate, oni su i ja sam osjetila da mi zarađujemo sad bolje, mnogo više, da možemo više saradnicima da pružamo. Stalno imamo sve više i više iskustava i jednostavno mi ne možemo više stati. To je perpetuum mobile forever Srbije. Mi smo ti koji smo sada misionari da u celoj Srbiji svako koristi ove proizvode. I naravno, ne sad na sam kraj, ali skratit ću svoje predavanje da i vi budete slobodni. Imam nekoliko reći kako sam ja uspela. Izvinite moji saradnici što ćete malo me slušati ovdje sa strane. Ja sam izuzetno teška osoba, kao što sam rekla.
Ja se prvo zahvaljujem uvijek sebi. Da sam baš onako kako sam, stalno u zaletu, spremna da budem svakim danom bolje od sebe. I verujte mi, sa 65 godina ja još uvijek se tako osjećam. Da ja svaki dan mogu da dam još sebe. Da svaki dan mogu nešto da uradim. Neko će reći dosta ti je šta, pa penzioni se, odmori se malo. Pa izvinite, odmarat ću se tamo 2 metra ispod zemlje kad dođe vrijeme, a dotle hoću da živim. Neki kažu ja sam umorna, moram da se odmorim. Pa samo ovdje živiš na ovom svijetu, spavat ćeš cijelog života kad dođeš na drugi svijet. Ostavi se toga. Da sam... Još jedna stvar postoji za mene. Zahvalna sam sebi što sam žena trenutka, ništa ne odugovlačim. Jesi ili nisi. Da sam najbolja majka, žena, sestra, baka, svekrva, drug prijatelj, i to je istina. Što svima želim da pomognem koji hoće, jeste, ali samo koji hoće. Što stvaram sebi bolje sutra, sebi i porodici, jeste, tako je. A to i ovi rade, samo ne smiju da vam kažu. A ja smijem da vam kažem. Što stvaram bolje sutra svojim poslovnim partnerima. Ja sam izuzetno samodisciplinovana. Kad nešto hoću, ništa me ne može zaustaviti. Ko što onaj mali ciga kaže, šta je Mika znao da ima šina 300 kila i ukrao je od 5 godina. Tako i ja ono što hoću to uradim, ne znam koliko to je teško. Nemam pojma. Što sam zahvaljujući Foreveru bila na najlepšim destinacijama na planeti i vidjela 5 svjetskih čuda. Bila sam na svim kontinentima osim Australije u trošku kompanije Forever. Zahvalna sam sebi što sam prihvatila Forever mogućnost i bila sam spremna da se menjam. I ovi ljudi su bili spremni da se menjaju. Nije lako. Navikla si da lijevom rukom radiš to i to, a sad trebaš desnom. A dok si lijevom rukom radio, samo si toliko i toliko zarađivao. Počneš da radiš desnom i zarađuješ mnogo više. To znači koristiš više desnu hemisferu mozga. Idemo dalje. Obrnuto sam rekla, zato jer je desna za lijevo i da lijeva za desno, ali nema veze. Zahvala sam sebi svakog 15. u mjesecu kad pročitam koliki mi je bonus. Ne treba meni niko da kaže koliko ja vredim. Ne treba da me hvali porodica, ne treba da me hvale saradnici. 15. pogledam. Veronika, što si ti pametna. Zahvalna sam sebi što su mi prepreke dale snage da ih sve prevaziđem i da se ne osvrćem. Zahvalna sam sebi što redovno radim podsticajni program Černan bonus punih 15 godina. Znate kako sam ja? Ja sam malo onako drugčija. U tom smislu, ako jednom postignem, ne bila ja da ne postignem i sljedeće godine. Ne mora da bude veći, može biti i manji bonus, ali ja sam tu. Ja sam ga odradila. Od mene je toliko dovoljno. A koliko ću dobiti? Da li ću 13. platu dobiti ovoliko ili onalko? Tako me malo briga. Važno da sam ja tamo i da sam ja na sceni. Jeste me razumeli? Zahvalna sam sebi što nikad ne odustajem od akcije. Zahvalna sam svojoj porodici što me uvijek podržava na putu uspeha i u životu. Zahvalna sam vama, saradnici, što sam deo vašeg uspeha sami i svog. Zahvalna sam sebi što sam i danas i dok dišem spremna da učim, usavršavam se i stalno sam u akciji. I moji menadžeri su takvi. Oni su na svakom danu uspeha, oni su svugde sa svojim saradnicima, izuzetno ih maze i pase, ja ih toliko ne mazim. Oni više maze, pa ih razmaze. Meni se to ne događa. Zahvalna sam što svoj ego držim u džepu. Još uvijek nisam postala gospođa ministarka. Ne patim od toga kakva kola vozim, kako ću se obući, ali izuzetno patim od toga s kojim tonu ću ti se odbraćati, kako ću te pogledati nežno, kako će ti ovako biti već unela u tebe uspeh da hoćeš da prihvatiš. A mnogi neće, mnogi ne veruju sebi. Zato sam joj rekla da sam zahvalna što sam ja sebi najbolja na svijetu.
Da li me razumete? Kad vi to shvatite da ste sebi najbolji na svetu, tada ćete sve postići što možete da zamislite. A gospođa ministarka nisam, ne vozim Lamborghini, ne živim u dvorcu, živim normalno za porodicu i normalan porodični život vodim. Što volim da putujem i da sam svugde sa Stevom, pa ja ga još uvijek zaljubljeno volim ko ću nekada, prema tome šta da radim, 41. Zahvalna sam što stvaram legendu za sebe, svoju porodicu i za vas. Red, rad i disciplina su moj put do uspeha forever. Zahvalna sam što sam spremna... Čekajte da vidim da sam stala. Zahvalna sam što sam spremna uvek i svakome da pružim ruku, podršku, razumevanje i ljubav za sve vaše bolje sutra. Verujte mi, ja svakog razumem. Razumem kad neće. Znate zašto ga razumem? Jer nemam vremena za njega ako neće da se menja. Ja imam samo 24 sata, ja imam samo jedan život. Ako neko neće, ne znači da neće za 5 godina, ne znači da neće za 10, ali onda neću ga ubeđivati i vući za sobom. Ja kažem, dobro, nije tvoje vreme. Kad dođe, vidimo se. I svake godine nazovem, čao, jel ćemo se vidjeti na kafi? Ja, pa nemam vremena da odlično, opet iduće godine nazovem. Jednog dana će doći. Zahvalna sam mojim sponzorima, na čelu sa mojim venčanim svećem Stevom, koji su mi pružili informaciju i koji sam prihvatila na jedvite jade. To baš nisam ponosna na sebe u tome. I daju mi svu svoju ljubav i razumevanje i pomoćne signale. Pa znate koliko sam izgubila što sam 2 mjeseca izgubila? Ako bi bila samo ona početna isplata koju sam dobila, 4895 maraka puta 2. Da li je to malo love? Jer sam bila glupa što nisam prihvatila. Trebalo je 6 mjeseci da dođem do te isplate. A da sam 2 mjeseca ranije porobala i radila, imala bi do danas, to sam ukrala od svoje porodice jer nisam htjela da radim. Pa ne predlažem vam da puno mislite nego radite, jer poslije sam se udarala u glavu. Da li me shvatate? Zahvalna sam što mogu da koristim proizvode Forevera. Oni su mom telu, duši i duhu doneli najveće blagostanje i stvorili mogućnost da ja sa inzultom, to je šlogom mozga, popularno rečeno, stvaram. I stvorili su mogućnost da radim. I naravno šta to znači? Ja nisam se izlečila od šloga, da se razumemo, ne leče proizvodi. Ali nemam tegoba, ne laprdam jezikom, ne padam u nesvest. Ne moram da pazim da ne padnem u nesvest kad ustanem. Što mi se sve dogadilo, a tati 16 godina znao je samo da kaže tata, mama, basa me gazišten. To je redno što je znao moj otac da kaže 16 godina u sobi. To bi bila moja sudbina da nema proizvoda Forevera. Idemo dalje. Zahvalna sam Foreveru Srbije i direktoru Branislavu Rajići na fenomenalnoj logističnoj podršci svih nas. Šandore, hvala ti Forever. Rex, Greg i Bor, direktora, divno vodite kompaniju. Zahvalna sam vama, menadžerima i višim pozicijama, što svojim mislom pomažete sebi i okruženju u Srbiji. Vi ste moji najveći dijamanti. Vi ste me izbrusili za ovakvog dijamanta. I znajte da ćete i vas, vaši menadžeri, izbrusiti za još jačeg dijamanta, iako ste vi svi u duši dijamanti. Jeste me razumeli? I jako sam srećna što vas imam. A na posebno na moju elitu koja je od prvog momenta me podržavala. I znate kako je to bilo? To smo bili ko mala deca. Ko da čuvamo neko svoje imanje koje sad moramo da stvorimo i da od njega napravimo nešto jako veliko i dobro. I bili smo stvarno entuzijasti u ovom poslu. Hvala vam, Marija, jedna i druga. Hvala vam svima koji ste od početka s nama. Zahvalna sam svojoj pokojnoj majci, suprugu i deci na bezrezervnoj ljubavi i pomoći u stvaranju porodičnog biznisa i uspeha. Znate kako to izgleda kad ti dete od 16 godina i od 18 odeš u Budimpeštu da ih vidiš u srpskoj gimnaziji
I naravno, oni samo te gledaju, ne možeš da im ni priđeš, jer ide sa 3 autobusa saradnika i oni idu za mnom ko pilići. Ne stignem da s njima ni popričam, jer jedan traže ovo, drugi traže ovo, a gde sad može da kupi farmerke, a gde može ovo da kupi, a gde može ovo da uradi? I ja svima njima na raspolaganju, a ja sam s decom samo tad. I oni sede sa mnom i gledaju mene i malo pričam koliko stignem. I moje deca su najdivnija deca na svetu. Oni su sve to istrpeli. Razumete? I jako sam srećna zbog toga što imam takvu porodicu. Zahvalna sam mom non-menadžerskom timu na vrednom i nadčovečanskom naporu u menjanju sebe. I želim da što prije postanete menadžeri, da počnete da verujete u sebe i svoju zahvalnost prema mom trudu, potvrdite sa svojom menadžerskom pozicijom. To uradite i vi saradnici koji ste ovde, čiji su sponzori ovde na sceni. Zahvalite se svojim menadžerima, kao što ja tražim od mojih, tako što ćete postati menadžeri i nećete pitati šta košta. Košta samo reda, rada i discipline, to ja znam. Da nije ti teško da ustaneš, nije ti mrško da odeš tu i tu, nije ti mrško da istog dana uradiš, nećeš sljedećeg dana uraditi. Koliko ste klijenata izgubili samo zato jer danas vam se nije išlo pa ćete sutra otići. Pa sutra im više ne treba. Imate takvih, nema čovjeka koji nema takvih. Prema tome, jako vas molim, uzmite u obzir svi koji ste ovdje u sali, da ćete zbog toga što se vaš menadžer trudi oko vas i želi da vi budete u obilju i zdravi i lijepo da živite s porodicom, poslušajte jednom, da mi nije teško, ja bih klekla, da vas zamolim za svoje dobro da poslušate svoje sponzore. Za danas od mene toliko dosta, mogla bi ja do sutra da pričam, ali volim vas sve i zajedno ćemo da otpevamo Srećan nama rođendan. Srećan nama rođendan.